U vrijeme čestih vibracija ugasi vibru i upali smirilicu. Jedinstveni rington nastao umirivanjem vibracija potresa. Preuzmi smirilicu i doniraj za potresom pogođena područja. Tako smiruješ sebe, a i okolinu. Više na cinipravustvar.hr. Ti povezuješ. A1. Kakva su tvoja bila iskustva s njim? Dugo smo radili zajedno, jako dugo, najbliže moguće, ne samo u Hrvatskoj, nego i vani. Vani imam jako puno pitanja. Bio sam u desna ruka u stručnom pogledu. Znači Dinamo i HNS 10-15 godina. Pa da, tako je. Da. Okay. To je jedna, za stolom kad ti krene razgovor, točno znaš u kojem će smjeru razgovor ići. Jednostavno jedna navika, automatizmi, upoznaje se čovjeka. Gledajte, ja sam rođen 72. godine, rođen sam u Rijeci, živio sam u Hrvatskoj, u Zagrebu, borio sam se i sve. Ilija Lončarević me de facto prepoznao i stavio u sebe, koji je tad radio sa Zdravkom. I onda me Zdravko, kao i puno nas ostalih, prepoznači, niti sam ja bio bratić, niti kum, niti ovo, ni ono, nego jednostavno tako je bilo. I ja dan danas mogu, televizija uživo ide i to je dokazni materijal na kraju krajeva. Znači, od 10 stvari koje sam ja htio, 9 sam ih samostalno mogu raditi. Znači, dao mi velike jako ovlasti. Imao sam stvarno velike ovlasti i danas nek mi kaže neko kad šef ga nazove da kaže neću tako napraviti. Mislim, daj mi jednoga takvog nađi koji će reći ja ću se. Prema tome, i u ono vrijeme on je bio alfa i omega, autoritativan strašno. Imao je strašne argumente, bio je vokabular, jako inteligentna osoba, imao je jake argumente, imao sam i ja neke, evo kao i ovaj malo prije, argumente neke. Pa onda i volio je tu neku komunikaciju našu jer smo uvijek mogli argumentima razgovarati. Dosta je to bilo nekad i ovako, ali uvijek je to bilo pod nekom kontrolom, tada afirmativnom. Ja ne mogu reći, u onoj školi, ja sam bio 7 godina, mislim, bilo je tu naravno, život s njime radi bio avantura, to je svaki dan bio neki veći ili manji, kad kažem cirkus, ne mislim cirkus, bilo je strašno interesantnih, recimo, ne znam, bila je priča jedna 2013. kada mi je došla ona ponuda iz Arsenala za šefa škole, jel tako, i to je bilo, stvarno je bilo jako, jako blizu. I dođem ja kod njega u klub i kaže, di si, ja kažem, daj dođi kod mene gore, dođem ja, sjedemo raz dva, razgovaram, kaj reci mi šta je s tim Arsenalom. Pa kažem, šefa, ne znam, zvali su me od zgora, Henrik Almštad, tada je bio šef financija, od zgora me zvao, kaže, dođem gore na razgovor, stao ono, kud ti se ide, di ti se, kažem, ne ide mi se, nigdje mi se ne ide, ali jednostavno Arsenal je zagolicilo me sve i sad on viče, nas dva sjedimo i kaže on, Vlatka, je li došao onaj faks iz Arsenala? I kaže ona s one strane, je šefe. Šta su napisali? Pa Romeo Ozak, jer bi mogao doći Romeo Ozak na razgovor, da ovako htjeli bi razgovor uspostaviti. I kaže ona, ajde im odgovori. Kaže, ajde slušam, jel pišeš? Pišem. Sorry. Kaže ona, dobro, to je to. Kažem ja, kaže on, kaže to je to. Da, pošaljim samo sorry. Znači, na faks Arsenala koji su poslali nama, on je odgovorio samo sorry i vratio. Znači, te neke stvari su bile simpatične, interesantne i sve. Znači, s ovog aspekta nogometa, on je meni dao da teren, treba mi dvoranica, boks za shooting, znači stvarno mi je davao puno tih stvari i nakon tog Arsenala, već sam bio 7 godina u Dinamo, malo mi je onda već i nekako i došlo, hoćeš nekako dalje i onda sam nakon toga se pojavila prilika odlaska u Savez, nismo imali tehničkog direktora, na neki način svi ti klinci moji iz Dinama koji su bili odgajani polako su išli na širu scenu i ja sam odrastao i ja sam neke malo mišiće počeo dobivati pa sam onda, a htio sam neku ambiciju više, nisam išao u Arsenal, nisam zaželio nikad, nego sam jednostavno tada između Arsenala jer jednostavno prekinuli smo komunikaciju s njima, zahvalili se i onda sam otišao u Savez, tako je to bilo. Međutim, iskreno da vam kažem, znači tada u tim danima on je bio jedna osoba koja je jako puno pomagala drugima. Znači, okay. To će ljudi posvjedočiti. Znači, on nije bio osoba koja je samo nama, nego jednostavno to ko nije prošao plavim hodnikom, znači sestre Karmeličanke, ovi oni, znači kogod je došao uvijek je išao sa nekom donacijom ovakvom i stvarno bilo puno pomaganja. E sad gledajte ovo koje je zapravo glavna tema. Da li srećom ili nesrećom ili ovim ili onim, ja sam bio vezan za struku. Ja se samo nadam da ovo što sada aktualna javnost radi i piše, da nije istina.